U toku porodičnog sastanka u Belu kuću, zatrukari su želili da čuju od Lazara Čolića Zole šta se dešavalo sa njim i Miljanom Kulić, a u njegovo objašnjenju mešala se i Marija Kulić. Ma kakvi, ja sam rekao da je lepše utorkom da se zezamo. Njoj se pilo, rekla mi je Zola, moramo da pijemo za Uskrs. Govorila mi je da će od drugih ljudi da traži, pomenula je cara, a meni je najmanji problem da traži od cara. Video sam šta može da se desi. Nije mi se javila ni traga ni glasa od nje. Ja sam sedeo sam na ostrvu. Kad sam čuo da se pomera voda, video sam jata vesla, a ja sam izašao da je dočekam da me ona ne bi našla u krevetu. Prošla je pored mene, reč mi nije rekla, presvukla se i otišla da spava. Ona je meni tad već neke stvari bacila u jezero, neke na sto. Ja sam krenuo da uzmem patike, a ona je ustala i krenula na mene. Pokušao sam što pre da odem, uhvatio sam je za ruke, a ona je vikala da je pustim. Ja sam se nagao na sto, a ona je na mene i oborila me na sto. Ja to nisam očekivao, govorila mi je da će da baci prase koje su mi poslali, ja tek tad čujem da je meni bilo šta stiglo za Uskrs, pričao je Čolić.